A ovo kakav hype je bio večeras, pa to je bilo nevjerovatno. Da, ne znam da li ti sad, da li konkurenciju imao ti si kod E, pa da me ne sadiš pogrešno, mislim da niko nikome nije konkurencija, svako ima svoju publiku. Budva je puna ljudi, mladih ljudi koji su došli ovdje na odmor i da se provedu. Tako da mislim da za svakog ima publike, ali dobro, ja evo već od kada traje sezona u Budvi i ne znam po koji put smo ovdje i stvarno moja publika me svugdje prati i svugdje je krcato i svugdje je strašan žurka, tako da ja sam baš presrećan. Ovo je možda najbolje leto moje, kao da kažem neka leka turnejica, kako da tako da nazovem, od kad se ja bavim muzikom. Stvarno divan osjećaj. Znaš kako nas novinara uvijek ograniču na dve pesme. Ja sam sad ispratila tvoj nastup od početka do kraja i sad mi je jasno zašto te žene vole. Ti si pravi žene. Nema na čemu. Ej, pa hvala ti. Pa ja volim kada novinari dođu i kada budu tu, kada budu naši gosti. Ne da dođu samo poslovno, nego i da dođu a popiju neko piće i da u stvari vide. U stvari, ovo je neki poslovni deo. Ja volim da ljudi dođu da vidi kakav sam ja privatno. Ja sam na nastupu ja se ne foliram, ja komuniciram s ljudima i stvarno volim dobre ljude. I ovo je moja publika koja plaća karte da dolazi da me sluša i ja njima dajem i dušu i srce i svoju energiju. To si vidjela sama večeras, možeš da potvrdiš. Ti si jedan brat, veliki. A dobro, mislim da djevojke možda vole negdje, ajde da kada moj šar, moju energiju, a momci vole moje pesme i moju energiju. A u stvari svi isto vole. A što mi se stvari bi ovi momci voleli da su jedan bolji? Joj, ne znam šta ti kažem, meni kad god neko kaže kao vaš posao je super, kao naš, vi zarađujete pare i kao vi ste popularni. Svi vide samo kada majde lepo spakuj kofer, sa mnom sedi 7 dana, mojih 7 dana proživi sa mnom, ne umjesto mene, nego samo sa mnom. I ima da me blokiraš na svim mrežama, neće mi se javiti u životu, ali dobro, ovo je lep život. Naporno je doći do ovog nekog stadijuma, da kažem, ne sam ja, ali dobro, već godinama se borimo, ja pevam od 15. godine, to većina ljudi zna, tako da mislim da je došao trenutak da došla je neka naplata u stvari i onako da se isplati sve ono što smo radili godinama i trenutno baš uživam. Bukvalno se ježim se na svakom nastupu kada čujem kako ljudi pevaju i kakav je u stvari odnos ljudi. Ja sam takav, ja sam prirodan dečko, pa mene nema poliranja, nema ničega. Vidim da me ljudi stvarno vole onako iskreno, nisu došli po mene da me slikaju i da odu kući, nego od prvog do posljednjih minuta niko nije izašao iz kluba, to je meni najveći plus. Je to glavni razlog što još uvijek nemaš lepšu polovinu koreca? Pa dobro, skoro sam pričao o tome, ne znam, bilo je dosta redakcija novinarskih, ali generalno ovaj posao je težak, mnogo se putuje. Mi najmanje imamo privatni život, a sve ostalo imamo više od tog privatnog života. Nažalost, u nekim trenucima meni je porodica sve na svetu, a porodica dođe na posljednje mjesto jer ja najmanje viđem brate i majku i oca. Sada se zna da se to komentarit, ali mnogo je lepo kako gledaš na ženu. Kako uopće zamišljaš, šta znači imati žene gore sebe? Moram da te pitam, da sad ne ulazimo ponovo u to, zato što si to već pričao, da li vidiš stariju ženu gore sebe ili mlađu? Pa mislim da to nije bitno, ali kad evo već pričamo o ovoj malo pređašnjoj temi, svako ko je vaspitan, ko ima kućno vaspitanje, on zna da je majka svetinja, da je jedna majka i da se svaka sutra žena, da li supruga ili ćerka, gleda kao što ste gledali svoju majku juče i za mene je to amin. I mislim da je to nešto najbitnije u životu, poštovati svoje roditelje. Da poštujete roditelje, sutra ćete imati dobru ženu, zdravu porodicu i to je, ja mislim, ono recept srećnog života, porodica. Dva sina i čerku. Jer mislim da ćeš biti sjajan žale. Ono što hoću da ti pitam ipak je ovdje, a to moram da ispostavljam. Nije. A nisam ga vidio, skoro smo se baš streli, bio mi isto na nastupu. A šta bi mu poručio, eto, prošli ste kroz sliče. Što da mu poručim, rekao sam već, mislim, ljudi, mi više nismo deca, a pritom Aleksandra i on nisu zajedno.
ja gledam njih kao dve posebne persone. Aleksandra i ja imamo neizmjerno poštovanje, prvo kolegijalno, drugo i prijateljsko. Isaka ne poznajem toliko dugo, ali ga smatram da je jedan dobar momak, tako da što bi ja komentari su tuđe veze. Pa što me niste pitali zašto su se razveli ovi ili oni, mislim. To je za mene isto, meni je svaki par isto. Aleksandra je za mene moja koleginica, bivša devojka već nije dugo. Pa radili smo zajedno, ali nismo pričali o tome, mislim da nema potrebe. U meni ima, pa nismo pričali o tome, ali ono, u meni ima prijatelja, ako nešto mogu da ih pomognem, ja sam tu, ali mislim da ja ne treba se mešam u njen privatan život, niti ona u moj. Naši putevi su se, što se toga tiče, različno odavno, ali opet kažem, poštujemo se, ako čak i radimo zajedno, mi smo strašan tandem, jer, tako da ljudi dobro znaju. Ima mnogo ljudi koji zovu baš nas dvoje da im pevamo, ne zato što smo bili zajedno, nego zato što smo dobar tandem i zato što dobro radimo posao. I ja želim da to vezuje nas dvoje, da smo dobar tandem u poslu. A šta misliš, može tvoja žena da bude izjavna? Pa teško. Teško, ne zato što je, mislim, ono, kažu kao imati kao pevačicu ili nekog izjavnog posla, oni kao, te žene znaju kao kakav je ovaj posao. Pa što, kakav je posao, to zavisi od tebe. Mislim, i mi, kako bi ti rekao, imaš ljude koji rade treće smene na autobuskim stanicama, u prodavnicama, ovamo, gdje god u obezbeđenjima, treće smene. Pa su ti ljudi loši? Nisu. Znači, mi koji pevamo noću, mi smo kao katastrofa ljudi, mi smo švaleri. Pa onda je onaj portir tamo što čuva banku i on je katastrofa čovjek, on je švaler, tako? Pa nije. Ja mislim da je to sve do vaspitanja i do onoga šta ti želiš. Ako poštuješ ženu, to jest ako voliš neku ženu, onda ćeš da je poštuješ i za tebe ona jedina. Ja težim ka tome jer, opet ono što kažeš, roditelji i vaspitanje, moji roditelji su zajedno, evo sad će 30 godina, ja gledam, to je čista ljubav, to je zdrava porodica, ja bi sutra volio da imam to preslikano. Jer ja živim najsrećniji život na svetu, od kad nisam imao ništa do danas, kad imam nešto, ili sam živeo najsrećniji. Šta nam spremaš novo? Da li će biti neki duet? Spremam svašta na ovo. Priča se o nekom duetu, ali ne mogu to da otkrijem svakako do kraja godine, jedna do dve pesme. Planiram i neki cover, nešto, samo da malo da stanem na noge jer mnogo radimo i moram da se odmorim jer studio sve osjeća. A grlo je umorno jako, ali hvala Bogu. Svi živimo za ove letnje turneje, da ima mnogo posla, družimo se s publikom, ulepšavamo ljudima letovanje i kad to se prođe, onda ulazimo u studio i polako. Kad izađe nova pesma, čekamo da se radi. Naravno, hvala, pozdrav.